tranquil mind finds a shelter, where no anger, hate, shedding blood. Unfair seeking safety under humanity, there is love, friendship, and liberty. No more war and violence, and we for peace. We'll be sipping champagne. Ide ova muzika uz moju odjevnu kombinaciju. Veliki pozdrav za Pente Contestor. Znaju on. Munjeja. Ovo je jedan od vaših omiljenih dueta. To je sigurno. Uvijek je zabavno kad smo Munje i ja sami. Namig, namig. I ta priča. Zdravo ljudi, petak da. Petak. Ne znam kako je vaše raspoloženje. Moje pravo za ovaj pljusak. Što znači da bi najradije leglo da mogu. Ali, pošto mi ne može biti. Evo me ovdje na poslu samo za vas. Kolega je otputovao za Hrvatsku. Ima neke velike stvari, neku novu muziku i tako dalje i tako dalje. Tako da, što se tiče Djusa, tome se uvijek radujemo. A današnju emisiju ćemo posvetiti, ajde tako da kažemo, umjetnosti, kulturi. Imamo sjajne goste koji su na putu do ovamo, ali znate kako je to kad ste u špicu. Sada ćemo se vratiti na jedan događaj. Ovo je jako važno za naše današnje goste. Jedan predivan bračni par, uspješni ljudi, muzičari, artisti, ajde tako da kažemo. Prije nego što ja njih uvedem, ima nešto jako zanimljivo. Ja sam ja upoznala moju dragu gospođu Milvu i kako je to sve izgledalo, možete pogledati u VTR Crnogorka u Beogradu koji se zove Čvarak. Da, da, to je ono kad smo bili u Skadarli i kad su Švarci kolega spremali najjaču hranu, da ja tako u prolazu primetih divnu gospođu koja je moja današnja gošća sa svojim suprugom. Ali ajde da pogledamo kako je izgledalo to naše upoznavanje, pa je vrijeme da uvedemo naše goste. Debra, znači u hodu ti, znači u hodu ti piše Anđela Ašanin, kuraz. Razumeš? Da li čuješ sa planina zove te moj glas? Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone zora sviće, vraćam se rode moj. Imamo spoj tradicije savremenog kostima. Ćete vidjeti da nam kažete par riječi kako ko ovo pravi? Ovako, to je anterija i to rade žene sa Kosova iz Velike Hoče. To je stari način izrade odevnih predmeta preko 700 godina, datiraš iz perioda cara Dušana. I to je bilo predstavljeno na dane naše kulture 2019. u Parizu, gde smo otišli na 4 dana, Francuzi nas zaustavili 4 meseca i rekli su nam srpska moda, visoka moda svih 700 godina. Sada se spremamo za Paris Fashion Week gde ćemo biti specijalni gosti. Organizuju nam jednu lepu reviju u hotelu Ritz koja će biti ovako prodajnog karaktera. I hvala ti što si ovo lepo odenula da vide kako to može da bude. Hvala vama što sam i dozvolila. Da, implementirano je u savremen kostim i svi ovako ljudi dobre volje ili doniraju ili kupe nešto tih odevnih predmeta, zato što u tim radionicama koje se nalaze ovde u Beogradu preko puta Hiltona, mali jedan prostor, Pendžer Craft Village, tu učimo samohrane mame, žene sigurnih kući i teže zapošljive da rade te stare kosovske vezove. Ti si nam sad pomogla u promociji tog njihovog Evo, rada. Evo, promocija na Red televiziji, ekipa emisije Špica, ja ću vam samo reći Kosovo je Srbija. Slika tvoja, vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dola. Oh,
seci. Ne, mi znači, to i seci. Mogu? Hvala. Hoćete televiziju? Koja je televizija? To me... televizija umjesto Pink Bojke, znači ima je na kablosku. To je televizija za mlade, evo ti fičko. Pa mi ovo je predivan događaj, tako je zadovoljstvo naše što smo ovdje. I mi smo mladi. Jel može, od jednako može od vas da kaže par riječi četiri za... Evo, majko, spodiš što to, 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 nevjerovatna aroma i miris, a za ukus neću ni da vam pričam. Evo, gospodin, to da nam kaže više malo o ovome mirisu i izgledu i ukusu s vama. Dobar dan, prijatno bilo, dobrodošli. Ovo su proizvodi koji se neguju na tradiciji starih načina pravljenja kobasica, kulena, suhomesnatih proizvoda. Radimo isključivo na starinski način, sušimo na bukvi, na trešnji iz Sremske Mitrovice. Izvolite, probajte i dobro ste došli u Evo. Mislite da, generalno, pošto ja volim, ja sam to iz kuće ponijela, ali mislite li da mladi vole ovako starinski kako treba? Sve više se vraćaju na ono staro, jer jedino to još ostalo što valja. Ja ne bih više dodavala ništa na ovo. Evo, ovdje vam je ono što valja. Ajde još nešto, pa morate se sad... Daj. Dodaj čašicu i rakiju i meze, pod hitno. Ma ništa nije bitno kada je veselje. Domaći. Pored kolač i pečenje, gibanica, papričica, slaninica, jagnjetina, prase vrti se na ražnju pored ko balerina, onda goveđa. Možemo vam ponuditi 4 vrste vina, Fortuna vina i panonske rakije. Počev od našeg italijanskog rizlinga, divnog rozea, merloa i cabernet sauvignona. Između ostalog ćemo vam ponuditi posebnu rakiju od vinogradarske breskve koju retko gde možete naći, pa ćete onda popiti staru šljivovicu od 11 godina, možda Dunjevaču, Kajsijevaču ili klasičnu šljivovicu i lozu. Sve nam se sviđa. Izvolite se poslužiti. Hvala vam puno. Plastim seno, grabulja i vila, traktora, šovnjiva. Znači moja je rakija, kruška, jabuka ili šljiva. Moje komšije, rođaci, maja slanina i čvarci. Pršut, suđuk, belog luka, med, sad će prva ruka. Moja krava, njeno tele, ovce, kokoške i svinje. Moje meso, jaja, mleko, lubenice, tikve, tinje. Moj prebranac, moja sarma, kačamak i gibanica. Moja zemlja, kuća, žena, deca, moja porodica. Sada je moje veliko zadovoljstvo da predstavimo divne umjetnike, moje goste, Milva Ignjatović i Nikola Stanković. Izvolite. Dobro mi došli, draga moja. Konačno, eto smo se bile dogovorile, se sretnemo, poštovanje. Poštovanje. Izvolite, molim vas, sjedite. Dobro nam došli u emisiju Špic. E, ljudi, moji dragi gledalci, veliko mi je zadovoljstvo da ugostim ove ljude, vizionari, umjetnici, stvaraoci, kako želite. E, da, ovo je također nešto što ćemo vam pokazati malo kasnije o čemu se radi. Sad, ako ne smeta, dam imaju prednost, pa bi se obratila, naravno, gospođi. Draga moja, ja bih voljela da se vi na neki način predstavite našim gledalcima. Mislim da ćete najbolje reći, a ja ću u toku emisije da pričam zapravo o ovoj ženi i o raznim stvarima koje krase i njena vizija i dobitnice velikih nagrada. Ima tu svega i svačega. Čak mi je i žao što ne može sve stati za vas dvoje u sat i po vremena. Ali eto da krenemo nešto priču. Ko je Milva? Pa to se i nekad i ja pitam ko je Milva. Najprije hvala ti, Anđela, što si nas ovako pozvala u tvoju emisiju i toliko je bio lep komentar onog tvog priloga koji si na početku emisije pustila da ovako jedno veliko zadovoljstvo i hvala od svih nas iz udruženja. Ja sam inače, da kažem, multimedijalni umetnik i pripadam jednoj ovako porodičnoj firmi gde se neguje moda i dizajn. Moja prabaka je imala tkatnice pirotskih ćilima, pa je baka bila modista, mama također modni kreator onako ono zlatno vreme naše velike Jugoslavije, gde je tako promovisala svoj rad i bila pobednica na Eurofashionu, evropska moda, takmičenju. Wow. Nakon toga sam ja nastavila njihovim stopama i ovako mogu da kažem da s ponosom, ovako kad pogledamo, neki rad od 30 godina stoji iza mene. I još uvek smo puni ideja, čak se šalimo za moju mamu koja je u našem kreativnom timu, to je jedna ovako divna baka. Ja moram poslije da vam pokažem
ne znam koliko se to vidi, mi smo nešto tog materijala i dali, koji i dalje daje modne skice, pa smo doneli Anđeli da nešto ovako na licu mesta u emisiji pokaže kako to otprilike izgleda. Ona je pokrenula jedno udruženje sa njenim koleginicama, gde su se okupile ovako dame iz tog modnog posla da na neki način edukuje mlade žene i decu i dame malo teže zapošljive populacije. Tako od nekih 2018. godine je krenulo udruženje Evrožena, čiji sam ja PR, gde smo okupili preko 50-ak podudruženja. Između ostalog imamo lepu saradnju i sa ženama udruženja Jefimija Velika Hoča, koji neguju stare srpske kosovske vezove. I eto tako, nakon deo kolekcije smo zahvaljujući tebi mogli da prezentujemo vašim gledocima i hvala vam. Posle, nakon te emisije, mnogo njih je potražilo da vidi i ovako na našim portalima šta radimo, a i došli su u taj neki naš mali showroom. Mnogo mi je drago što je urodilo plodom, što se kaže. Mene je stvarno vaš rad oduševio u smislu što ima i tu neku, kao da kažemo, humanu interakciju. I zapravo koja pozadina stoji iz te priče, kako su i nastali ovi vezovi, žene koje prave te vezove, to je stvarno jedna, ljudi, fenomenalna priča i prije svega jedna naša priča, srpska priča, koja definitivno treba dođe do izražaja. Ali definitivno ćemo sad u toku emisije da nastavimo. Gospodine, se predstavite ovdje ovim našim gledovacima, a ima ih. Poštovanje. Poštovanje. Ja sam Nikola Stanković, violinista. Počeo sam da učim violinu u Beogradu u muzičkoj školi. Imao sam sreću da budem učenik Pavla Vernikova. Od samog početka, to je veliki svetski violinista i pedagog u svetu. Je jedan od najboljih kamernih muzičara na svetu danas. I tako, kroz školovanje, dugo sam se školovao, na kraju sam magistrirao na konzervatoriju Čajkovski u Moskvi. Wow. Jedan dug period školovanja, obrazovanja, sam imao upoznavanje sa svim mogućim muzičkim tokovima, umetničkim doživljajima u svetu. Neverovatno je to šta zapravo stoji iza vašeg rada, nešto što je meni privuklo jako pažnju kod vas. Ima jedan tekst koji je 2017. godine napisala jedna cura, baš vezano za vas. I mene je ovo oduševilo, pošto vi, evo, čuli ste ko je ovaj čovjek zapravo i koliko je veliku školu završio i kakav je umjetnika, imat ćete priliku i to da čujete, hvala Bogu. Ono što je meni interesantno bilo jeste vaše sviranje u Knezu. E pa da. Ono što je meni tako privuklo pažnje, zapravo šta vi time radite, vi nam zapravo, nama mladim ljudima i prezentujete dobru muziku i pokušavate da... Apsolutno, ja sviram u Knez Mihajlovoj, znači dela ozbiljne muzike. Vrhunske, kako se zove, ozbiljne muzike, znači Beethovena, Brahmsa, Vivaldija, Mendelsona, Mozarta, Baha, u sred Beograda, u sred Knez Mihajlove ulice i edukujem na neki način i mlade, a i ljudima koji žive trenutno i obitu u Beogradu i uopšte koji dolaze, činim jednu posebno lepu atmosferu. Apsolutno, posebno ta atmosfera Kneza uz vaš zvuk, to je nevjerovatno. Te divne zgrade i to, mi, šta znam, ja sam dobitnik i oktobarske nagrade i tako dalje, i mnogih nagrada bivše Jugoslavije, violinista sam i tako radim u Narodnom pozorištu i to je to. Ima tu dosta stvari, pa ćemo polako hronološki da se dohvatimo svake, ali evo, kad smo već pomenuli ovu Knezu, režija, zamolila bi vas da pripremite i piše špic 2210 Nikola VTR Knez Mihajlova. A ja bih vam sada pročitala samo jedan mali dio ovoga. Što je gospođa koja je pisala tekst za vas rekla? Taj čovjek svira za svoju dušu. Unosi se ceo u ono što radi. I veoma čudno izgleda violina u njegovim rukama. Naprosto je mala. Pomisli čovjek da su te ruke suviše velike i grube za gudalo i tanak vrat instrumenta, ali zvuk pokazuje nešto sasvim drugo. Diljem svijeta su bezbroj puta vrhunski muzičari dan, dva pred solističkog koncerta odlučivali stanu na ulicu ili u podzemni prolaz za metro i ispitaju odnos sebe i okoline. Mereći muzikom proporcije grada u kojem nastupaju. Mislim da su ove rečenice objasne baš ono o čemu ste vi pričali, pa možemo i vas nazvati violinista i pedagog. Apsolutno. To mi je sjajno. Mereći muzikom proporcije grada u kome se nalazi. Divne zgrade. Mi imamo do duše lepe sale u Beogradu, ali ipak ne toliko lepe kao što je lepa Knez Mihajlova ulica. Jer se muzika, klasična muzika, dobra, tako lepo uklapa i u taj ambijent, da svaki zvuk prosto ulazi u svaku svaki kamenčić. Neka vam uđe u glavu sad ovo što je rečeno, a eto imate i priliku da vidite kako to izgleda kad Nikola svira u Knezu.
ljudi moji, ja kao da nisam na poslu i ja sam sad uživala ovom zvuku. Previše ovo magično. Magična atmosfera sa sve ovom kišom. Stvarno, misije, dubok naklon. Ono što bih vas pitala jeste kakve su reakcije ljudi? Da li mladi ljudi staju? Da li stranci staju više? Znate ono, kao šta primjećujete na ulici? Pa ljudi uživaju. Znači, stranci i mladi i mnogo mala deca i ovako malo starija. I baš uživaju. Ja pravim koncert, oni stoje i naprave ovako red. Stoju u redovima i slušaju, čekaju da se dalje. Baš uživaju, deca male igraju i vrlo pažno ima narod na to što se... I gospodine, pravi tastralnu projekciju, bukvalo. Da, eto, bukvalo, da, tako to, nekako da. Se osjećam. I mnogi ovako vrlo rado slušaju i vrlo uživaju ljudi. U tome imam jako dobru publiku, to moram da kažem u Knez Mihajlovoj, baš od najjednostavnijih ljudi do vrlo ovako... visoko obrazovanih i značajnih, znači publika je to. Rekao bi se da je klasična muzika je realno svima nama potrebna u svakom razlogu života. Apsolutno, da. Ona nosi svega. Jednu energiju, jednu pravu energiju, jednu istinsku i ljubav i to u odnosu na ovu muziku koja je danas svuda aktuelna i vlada i tako. Znači, ritam te muzike unutraš i leči. Bukvalno je lik. I raduje, to je tako. Jedna prava mera svega, dimenzija, znači ta muzika i nije toliko ni glasna, ima boja određenih, ima... Svoj, da. Smiruje, može da promijeni dan, to definitivno. Apsolutno, dan je život. Ja kao i vaše ljudi. Bivanje u Knezu, tako da sigurno sam su mnogi ljudi, zato da ste mnogim ljudima popravili dan. Jeste, to i oni kažu i dan i sve i dolaze često da dođu da, eto, da se muku spuste tu kod mene ispuste. Eto, vi ste čak i ljekar. Da, i matičar. Dosta lekara i matičar. Vratit ćemo se na priču o svemu ovome. Gospodju, moja draga, ja bih vas pitala malo za suštinu cijele ove priče. Meni i majka pričala, moja prabaka je takođe isto vezala crnogorske te nošnje i baš je čuvala tradiciju. I takođe želim vama da se zahvalim što čuvate tradiciju od zaborava. Da se ne bi neke stvari zaboravile, koliko je zapravo predivna pozadina ovih naših nošnji, koliko su one odrađene, vezene, kićene, šta tu sve ima, koliko su zapravo jake, evo, po vašoj priči i priznate u svijetu, od strane Pariza, od strane mnogih zemalja. Fokusirat ćemo se na Pariz iz razloga što to jest, tamo je svijet mode, tamo se sve dešava, ali da mi kažete kako je krenula zapravo vaša priča, baš Milve, kako ste vi upali u sve ovo, baš ovoliko da toliko nekako na poseban način, neki vaš način nam dajete sve ovo. Pa znaš kako, ja kao devojčica odrastala sam sa tim ženama i onda to srodila sam se sa tim. Znaš, ja kažem, ranije sam se bunila kad mama razvuče krpe po stanu, da kroji, da nešto šije sa svojim saradnicama, a ja nisam mogla da dovedem drugaricu. Ili tako. I onda sam se bunila protiv toga, a onda meni to tako i ovako lepo uplivalo i u moju dušu i ja kažem... u moje vene i to je postao neki sastavni deo onoga šta i kako radimo i zapravo boljela me jedna nepravda. Hvala tebi, ovo je moja mama. Imamo pokrivalice tamo. Tamo možete da nam kažete jeste, nešto. Moja mama je 69. i 70. kao student primjenjene Akademije umjetnosti u Beogradu učestvovala na takmičenju Eurofashion i tada je pobedila kao najbolji modni kreator tad u Velikoj Jugoslaviji. I želala je, razmišljala na koji način bi naša zemlja trebala da se predstavi vani, pa zašto ne spoj savremeno kostima i etno. Tada je profesorka Zora Davidović i načunuka Bore Stanković je bila profesorka istorije kostima, čuvana profesorka Anđelka Sljepčević istorije savremenog kostima i prosto ona kad s njom pričaš, ona ne može da veruje da sad kao kreator želi da bude kreator. Ranije si ti učio i srednju školu i učio si fakultet 5-6 godina, imao si dopunski nastav i morao si da znaš kompletnu konstrukciju. Nažalost, to je bilo tako nemilo baš vreme, pa pošto je ona bila s ovih krajeva, nisu posle nju, nego drugoplasiranu i u to vreme niko o tome nije želao da piše. I obično kad se takve stvari dese mladim ljudima, oni od toga odustanu. Međutim, to je nju navelo da ona nastavi. Pa je ona se bavila tim modom, bila je u Nitexu Nišu kao glavni modni kreator i na Beogradskom sajmu svojevremeno par zlatnih košuta imala. Moja kuma je vodila MyWay Jugo Export. I dalje, ja kažem, i kad su otišli u penziju, osjećali su da mnogo toga mogu da daju i time su inficirali i mene i moje saradnice. Sve vreme dok mi pričamo ovako, vidite, divno je pokrivala, znači, iz te neke njene ljubavi i želeći da tu neku kosmičku nepravdu mi ispravimo, nastavili smo da se bavimo time i razmišljali smo zašto, da ne, jedno vreme je bilo sramota etno pustiti u savremenom kostimu i Bogu hvala, to se ponovo pokrenulo. Neke 2019. ova je Liza Prislan, recimo žena iz Evropske unije, ova je naša mala mis turizma koja ove godine pobedila, učestvovali smo na
na regati gde smo to predstavljali, ovo takmičenje brodova je bilo, pa onda vidite par slika iz Pariza, bili smo pozvani ovako, naš Savez Srba Francuski nas je zvao i u okviru dana naše kulture u Parizu, gde vidimo recimo druga sa leve strane je gospođa Tamara, naša ambasadorka UNESCO-a, pa gospodin Petar Gojković koji nas je pozvao da gostujemo tamo. Mi smo predstavili naše odevne predmete inspirisane starim kosovskim vezovima koji datiraju iz vremena cara Dušana, ovo je tako na modnoj reviji u okviru naše srpske ambasade, gde su Francuzi rekli srpska moda visoka 1000 godina. Vidite, ovo je Patricija Carpentier, urednica francuske televizije, gospodin Vibe Krst organizuje promociju u okviru Paris Fashion Weeka, pozvao nas je, trebali smo pred koronu da budemo, sad su radili prezentacije u okviru Kanskog festivala. I ovo će biti ovako ujedno jedna najava jednog lepog projekta gde ćemo mi zajedno i sarađivati. Ja vas zovem vas da nam se pridružite. Sigurni budite. Da, u okviru jednog lepog, velelepnog zdanja, istorijskog karaktera, nećemo sad puno pričati o tome, to će biti predstavljeno. Evo vidite i par ovako naših mladih dama u diplomatiji gde smo krenuli da implementiramo savremen kostim sa detaljem tih vezova. Da. Ranije, pre rata je Ivo Andrić, kad je bio u diplomati, imao vezove te srpske, kosovske. E onda smo mi došli na ideju zašto da ne, da mi to ponovo pokrenemo i sastavimo zajedno ovako uznosive modele. I to je jako lepo prihvaćeno i sad radimo ovako na toj kolekciji. Tako da, eto, glavni stručni konsultant u našem timu je baš moja mama. Mi se smemo, to je srpska Coco Chanel koja sad ima 75 i dalje, smišlja modele, nešto sam ti donela da ti to vidiš. Absolutno. A onda smo to ovako malo implementirali, pa zašto da nešto više naših žena da se okupi i pogotovo, evo, ovo je ovako jedna slika iz Kana, pa to je par naših gostovanja, ovo je bilo isto srpska kultura, bili su dani naše kulture, Ministarstvo spoljnih poslova zdali su nas da dođemo da to predstavimo, ovo je isto u našoj vladi predstavljeno. Recite mi, koliko žena broji vaš tim zapravo? Pa zato što ima nas preko 50-ak i mi smo se skoncentrisali dole od Kosova negde do Subotice i onda smo to pokrenuli u malo većim gradovima. Najpre smo 2016. krenuli saradnju sa Sigurnom kućom u Nišu. Kad je pokrenuto udruženje 2019. u januaru smo napravili jednu malu humanitarnu modnu reviju gde je prihod skupljen sa te revije za žene štićenice Sigurne kuće kako bi ih na neki način pokrenuli da se zainteresuju za ovaj divan posao kojim se mi bavimo i tako mogu da izrazim veliku zahvalnost gde su učestvovale i divne eminentne dame, poslovne žene iz Niša, iz sveta i kulture i politike, znači i drugih sredstava, ovako da kažem, informisanja, gde nam je recimo tadašnja načelnica Pirotskog okruga bila maneken, pa nam je onda bila načelnica Niškog okruga maneken, sada gradonačelnica Niša, gospođa Dragana Sutirovski, onda nose odevne predmete koji se rade u našoj radionici, pa i na taj način promocijom pomažu tim ženama. Okupilo se dosta kvalitetnih poslovnih žena koje sve više ovako nam daju vetar u leđa time što nose deo tih kolekcija koje te žene rade. Pa si onda ti one dan savršeno predstavila jednu srpsku anteriju s patikicu onako veselu da pokažeš i mladim devojkama. Ja bi tako furala, bukvalno. Da, da to mogu da nose. Može da ima jednostavnu klasičnu kombinaciju pa da doda neki detalj kao evo ja sam danas u tvojoj misiji stavila pojas ili donela da se to vidi ovako kako izgleda ili manžetna na rukavima. Predivno. Tako da ne mora baš da bude klasična ona anterija. Neke 2019. smo mi veliki akcenat dali na to kad smo došli i medijski bio lepo propraćeno. Pozvani smo bili da u hotelu Ritz se predstavi, to sam i rekla u onom prvom vašem prilogu. Nažalost, korona je usledila, ali mi nismo to shvatili kao nešto što nas sprečava, nego kao dodatno vreme da poboljšamo tu kolekciju koju radimo. I onda smo nastavili na tom usavršavanju. Onda se puno eminentnih umetnika javilo da nam pomognu u toj promociji. Između ostalog, gospodin Nikola Stanković nam je dao ovako veliku svoju podršku time što smo najprije imali jednu prezentaciju u Akademiji 28, gde je jedna mlada umetnica organizovala svoj performans, gde su bile anterije viđene, ali uz pratnju muzičku, odnosno gospodin Nikola je svirao violinu, a tako eminentne dame su šetale anterijama. Čak smo mi to pustili, zamolio nas i naš saradnik Vibe Krst iz Pariza, pa se to i tamo kod njih emitovalo na njihovim portalima u okviru Paris Fashion Weeka 2020. godine. Fenomenalno. Nakon toga su usledili i drugi pozivi, možda će vam bolje o tome i gospodin Nikola malo reći, skoro su nas zvali, u junu mesecu bio jedan lep projekat gde je on učestvovao, ali eto,
Napravili smo opet jednu lepu saradnju gde je on odenuo nešto od tih odevnih predmeta. To se ljudima dopalo i sad smo dobili poziv za još jedan novi, da kažem, projekat gde se spremamo da učestvujemo. A između ostalog, naš saradnik iz Pariza dolazi. Deo naše kolekcije 2019. u okviru Paris Fashion Weeka bio predstavljen. Nešto toga je gospođa Svetlana Horvat u okviru Srpske dane mode u Parizu predstavila. I sad se mi spremamo za novi Fashion Week 2021. Nadamo se da će ovo sa koronom stati i da smo na vreme krenuli sa pripremama. Takođe smo zamolili naše eminentne umetnike i gospodina Nikolu da nam pomogne. On, eto, smišlja još jedan lep performans. Ovako, mnogo nam znače njegove ideje što se tiče tog muzičkog domena, da se to vidi na pravi način. Ono što vi radite definitivno menja svijet i stvarno je ova priča nevjerovatna, ljudi. Nadam se da ste sve kako treba ispratili režije i abi da pripremite sa potpisivanje ugovora Evro žene sigurne kuće i kuće klastera, da vidimo taj VTR. Ja bih za tada pitala, mislim, ovo sve mi zvuči kao da ste stvarno podigli pažnju ljudi, raznih ljudi, a da kažemo ražne branše. Recite mi, da li imate podršku države? Znate kako, kad god nas, mislim, podrške ima, ali ne želim da budem neskromna. Mislim da može još bolje i još više. Ja isto mislim to. Mi sve nekako žene iz udruženja smo dosta toga finansirale samostalno, jer nismo želeli da prekinemo te neki kontinuitet koji smo imali. Uputili smo pozive raznim našim državnim institucijama, znači kad god je potrebno da se predstavi na pravi način dani Kosova i Metohije, štand Kosova i Metohije, zovu se žene sa Kosova sa tim svojim vezovima, onda dani našeg turizma takođe, turistička organizacija. Oni su tražili ovako jedan prostor gde bi možda mogli i veću grupu žena, samohranih majki, žena iz sigurnih kuća i teže zapošljiv kategorije na jedan način da ih obrazuju. Malo se čeka više sa tim prostorom. Nadamo se da će i ovaj vaš prilog da dođe do toga da što pre se to reši. Drugo, obratili smo se javnim institucijama. Evo, recimo, gospodin Arni Gujon je sada na čelu Ministarstva za dijasporu. Pokrenute priče kad smo mi došli iz Pariza da bilo bi lepo da maltene svaka naša ambasada ima po neku anteriju ili nešto od tih odevnih predmeta, da kad naši zvaničnici se pojavljuju da to nose, a kupovina toga bi mnogo značilo tim ženama koje to rade. Onda su... jer je to naša istorija. To je istorija... To je naš predstavnik. Odevanje. Znate šta, ja malo sam bila, ne znam kako, razočarana kad je bilo to organizovano u Parizu u okviru naše ambasade. Nažalost, ja sam u zadnjem momentu bila sprečena da idem sa tom kolekcijom i zamolila sam vrsnog arhitektu, našeg kolegu, gospodina Željka Utvara, da ide. On je poneo tom prilikom i svoju kolekciju starih odevnih predmeta. Njegova kolekcija preko 5000 predmeta broji. I kompletna kolekcija sa njim krenula, gde je naša ideja bila, ja sam ih pričala sa ljudima u organizaciji tog spektakla, da bi bilo možda lepo u jednom delu naše ambasade da se izloži kako je to nekada bilo, pa da se pokaže kako je sada. Ne znam iz kog razloga kolekcija tamo stigla, oni to nisu želi da pokažu. To su naši ambasadori nosili ranije, to treba da kažeš. Znači, Ivo Andrić je... Da, Ivo Andrić i ostali naši diplomate su to nosili. Recimo, gledajte, ja kad sam otišla u Pariz, vodili su me u Francusku akademiju nauka i to je ono što na čemu mi sada težimo. Imamo podršku kvalitetnih ljudi da dođemo i do naše akademije nauka SANU. Njihovi akademici imaju frakove sa tim vezovima koje se rade ručno od 6 meseci do godinu dana. To je kod njih primusvo imati tako nešto. Jel verujete da samo dve žene Srpkinje to rade? Ja sam išla u firmu gde se to radi, čak je bila pokrenuta priča da možda naše žene odavde nešto rade za njih, eto tako ideja ljudima koji ovo slušaju da krenemo, da malo ubrzamo to i da to može se podigne na jedan malo viši nivo. Mislim da mnogo znači u ovo malo riskantno vreme, vi ste mladi ljudi, krećete se, znate kako to izgleda i sad roditelji previše rade i nemaju dovoljno vremena kao nekada u prošlosti naše mame i bake, pogotovo ako su roditelji samohrani. I samohrani otac i samohrana majka takođe 2-3 posla rade, deca su prepuštena sebi. Na ovaj način, ako sarađujemo i ako uče ove vezove koji u perspektivi mogu da se isplate, majka sedi kući, gleda svoje dete i radi nešto što donosi prihod. Absolut. Tako da i na taj način može da se popravi i natalitet i da se ova deca sa ulice što više pomere. Onda smo mi stvarno pokrenuli neke radionice da i mlađe ljude učimo. To je evo sad, čak smo razmišljali kako i sa decom u vrtiću da krenemo. U naše vreme bilo domaćinstvo, pa smo učili vezove, toga sada nema.
Ono što ja smatram, dragi gledalci, jeste da su ove hrabre, divne žene, zmajevi, digle ovu priču već na veći nivo. Neka što je samo estetika u pitanju i prikazivanje tradicije, mi ovdje imamo i humanost, i podizanje svijesti i na neki način spašavanje života. Tako da ovom prilikom, ovom gostovanju, ja apelujem na sve dobre ljude, pošto mi sa Balkana volimo našu tradiciju i naše zemlje i naš nacionalizam, tako da ovo je malo jedan ljepši za oko, a i za dušu način da prikažete koliko zapravo to volite. Draga režija, da pogledamo ovaj kratki veter i vraćamo se odmah. Jedna od članica inicijative Poslovne žena. Inače, to je udruženje namenjeno pre svega pomoći razvoju i emancipaciji dama. Pre svega, nažalost, dama koje nisu baš u adekvatnom položaju kao i mi. Znači, dama iz sigurne kuće, samohranih majki i dama koje nisu imale mogućnosti da sebe izraze na najadekvatni način do sada. Milva Ignjatović, tako? Pa, eto tako, Milva Ignjatović. Ja sam žena koja je dugo u modnom poslu, zahvaljujući moje mami. Ljudi su mahom i poznati sa tim šta radimo i kako radimo. Kako se javile dame iz Evrope, njih negde oko 95.000 sa zahtevima o jednoj divnoj ovako poslovno-tehničkoj saradnji. Kupile su se pre svega dame iz tekstila. Ja vodim jednu porodičnu firmu koja ima poslovne kontakte širom Evrope. Vodim čak i jednu firmu gde je imao poslovni partner iz Nemačke. Moja mama je bila modni kreator u Nitexu, vodila je centar za modu i dizajn. I ja sam pre 25 godina stala na čelo jednog našeg porodičnog preduzeća. Nastavila sam tradiciju koju su negde oko 10 godina negovale nekih 4 generacije žena u našoj porodici. Milva, je možda? Eto, imali ste priliku i ovo da čujete. Malo je kao nezahvalno pitanje, jer je nekako baš prosto, ali koji je vaš omiljeni kompozitor? Bach je moj omiljeni kompozitor. Znaš, jeste, ne znam, prosto Bach i barok i prava muzika svaka koja ima, koja je zgrovita, onako, koja je puna, to ja volim, te kompozicije. A ove što sam teo da vam kažem, htio bih da kažem kad smo počeli da sarađujemo, ja i gospođa Milva, činjena mama koja je direktor te Eurožena, gospođa Milika Ignjatović, me pozvala posle, znači ja sam bio na Kosu, prvo je pozvala organizacija Mići Dečani, s Kosova, da sviram tamo koncert. Onda sam ja skupio svoje saradnike, te otišli smo dole, svirali smo na koncert za njih. I ovaj, ja sam to prilikom imao video, susreo se sa anterijama, sa ljudima, sa ženama s Kosova i tako dalje. Onda smo počeli ušli tu, to mi se dopalo i onda smo počeli da sarađujemo i tako. Jasno. To sam teo da vam kažem. Čisto da razjasnimo, pošto ono, moja neka mala greškica s početka, ali to nije ni važno sad. Važno je, posvetit ćemo se muzici sad malo opet. Da li mislite da sada u Srbiji, evo, kad smo pričali o ovome što je vezano za modu, da li mislite da mladi imaju svijest o klasičnoj muzici? Pa znate kako, nemaju svijest o klasičnoj muzici, ali nemaju gde da, ni da čuju kvalitetnu pravu klasičnu, kako treba da se izvodi ta klasična muzika. A kao stalni član Narodnog pozorišta, šta možete da kažete za taj dio? Koliko je zapravo i država, koliko zapravo i podršku ima klasična muzika i ljudi koji se bave istom ovdje? Pa ima podršku, opet nedovoljno. Znači, opet nedovoljno i moglo bi sve to da bude bolje. Više, evo, gospodin Ivan Tasovac, moj mlađi kolega po školi, inače stari, pokojni. Jer, nažalost, je ovde uveo, napravio od filharmonije, baš čudo jedno. Čudo jedno i uveo je red i radi i sistem kako to treba da funkcioniše. Sve to, to što je on radio tamo, bi trebalo da se u ostale muzičke institucije, strukture, isto tako i ubaci, implantira, kako se kaže. Treba malo više da se bavi muzika. Ja, na primjer, sviram vrhunsku violinu, vrhunski zvuk, vrhunski ton. Znači, to kako ja sviram taj ton u Knezu Mihajlovu, niko ne može da veruje da to možda čuje na ulici. Kažu, toga nema ni na Kolarcu, nema ni ovde, nema ni ovde, to je tačno. Imam 50 ambasadora koji mi slušaju non-stop, svirao sam po ambasadama i svuda. I inače, doktora muzikologije koji žive po svetu i koji dolaze ljudi da slušaju kako to je kažu, evo, to je to.
E sad, zato to je malo šok za narod, zato su svi slušaju i cigani, ovi su sviraju trube i oni slušaju to. Či presto kažu, wow, Baha, zavolili svi da Baha, zavolili su Mozarta, jednostavno cela ulica igra dok sviram i to je jako lepo, dobra energija. Da, to što je vi pravite, gospodine, jer ste pretalentovani. Jest, i nije samo to, znači ja sam prošao dugačko školovanje, duge godine ozbiljnog rada i to je to. A da li mislite da ima talentovanih ljudi? Da li primjećujete tako? Kod nas ima mnogo talentovnih ljudi, mnogo. To je Srbija. Mnogo, da, mnogo talentovnih ljudi. A sada kada pričamo o Narodnom pozorištu i generalno o nas... Moglo bi bolje da bude sve, na Narodnom pozorištu što se tiče orkestra, sve bi moralo da bude mnogo na jednom profesionalnom, na višem, na jednom boljem nivou. A imamo sad za vas... jedan adagio, jedan baš dobar nivo, veliki, tako da reži, ako može da mi još malo uživamo u muzici. Zvuk sve govori, znate. Ja sam čak sada i odjevena, dragi moji. Evo imate priliku i da vidite. Draga moja Mila, hoćeš i da objasniš našim gledalcima šta ja nosim trenutno. Tačno, to je opet spoj tradicije i nečeg savremenog kostima. Ti si to ovako lepo uklopila. Inače, to je pirotski zubun i pripada našoj nacionalnoj nošnji. Mahom je nose sada ljudi koji se bave folklorom i to je muški odevni predmet. Međutim, ovako neki 2019. na Paris Fashion Weeku, gde smo gostovali, bili smo ja i naša prijateljica i saradnica iz Pirota, stalo mi je moza, Svetlana, da. I ona je predstavila svoju kolekciju sa tim nekim odevnim predmetima gde su bile pirotske šare. Ja sam odenula ovaj odevni predmet i svi su mu u Parizu pitali što mi je dobar, gospođo Milova, taj dugi prsluk, gde može to da se kupi. A onda je na ideju moja mama došla da to preradi u savremen kostim i to je deo nove kolekcije koju mi upravo radimo, koja će biti prezentovana na toj modnoj reviji. Znači, to je klasičan pirotski zubun, pa onda tako rade kreatori. To im je neki vid ideje. To se implementira da bude kratki etno kaputić, pa se onda radi kao kratka etno haljenica. To je nešto novo. I evo, Anđela, ja boljima nekjena od tebe ne mogu da pronađem. Zvaću tebe i tvojih par drugarica da nam se pridružiti, da to na pravi način predstavimo. Zadovoljstvo naš. E sada? Kreator može nešto da radi i da stvara, ali je drugačije to ako nije implementirano i ako to tržište ne prihvati. To je deo pojasa koje rade ove naše saradnice sa Kosova, ručni rad zlatoveza. Ja ovom prilikom namjerno nisam donela anteriju ili nešto što je rađeno, da ne bude da samo to forsiramo. To je bilo u tvom prilogu, ali recimo ovakav pojas može da se
doda uz neku drugu klasičnu odevnu kombinaciju da to bude nosivo. A ovo ste rekli ide na rukavu. Pa jeste, da. Tako. To može na rukavu i onda se to doda na kaputu ili na drugom odevnom predmetu i to već ima ovako jednu kakav, kvalitetnu notu. Kažem, eto, visoke mode. Najviše. Tako da će to biti u okviru nove kolekcije predstavljeno. Kao što i, ja sviram, to tako je, to je najviša moda sviranja. Znači. To je to. E, kao pletenje violine. E, ovako izgleda kad Nikola svira, samo da znate, ovi su vezovi. Da, ovakav je zvuk, kao ovi vezovi. Perfektan. Jedna jako bitna stvar, pošto imali smo priliku od nas da ugostimo visoko obrazovane i talentovane ljude koji mijenjaju svijet na svoj način. Ono što je jako isto važno za vas jesu nagrade, oboje vas krase. Velike i mnoge nagrade, tako da, draga moja, čime bi se možda, ajde, tako žargonski rečeno, pohvalilo? Što je Milo dobila kao nagradu? Možda nešto što biste istakli, nešto što biste, na što biste stavili akcent? Pa zašto, meni je najveća nagrada nasmejana lica naših saradnica, iskreno da budem, jer na taj način, ja kažem, to nije samo moja nagrada, nego nagrada svih nas iz tima, jer smo svi radili na produkciji toga svega. Ja kažem, najviše mi je drago što, eto, kažem, tu nagradu najžena 21. veka gledali smo prilog i tom prilikom je sa nama bila i moja mama i naše saradnice. E, to ćemo sada gledamo da znate. Ja mislim da je nešto deo toga ili ćete da pogledamo sada. Sad trebamo da pustimo, znači najuspješnija žena 21. veka, dame i gospodo, u emisiji Špic na Red televiziji. Drago mi je što... Idemo do treće nagrade, do delatnosti modni dizajn. Iz modnog dizajna u nominaciji su se našli Maja Štamol-Troljić iz Slovenije, Belma Ljubović, Delibašić, Bosna i Hercegovina, Milva Ignjatović, Srbija, Julija Nikčević, Crna Gora i Jelena Mandić, takođe iz Crne Gore. Da se predstavi i bude nagrađena je žena borac, veliki humanista, a čućete i zašto je otvorila svoje udruženje Modni dizajn. Milva Ignjatović i njena firma Milva DSF Trending Company. Milva Ignjatović, rođena Nišlika, nastavila je da razvija i obnavlja staru porodičnu tradiciju pokrenutu pre više od 150 godina. Naime, njena prabaka, čuvena baba Bosa Dugan, je posjedovala tkačnicu pirotskih ćilima u Pirotu. Njena baka, prva Milva Ignjatović Dugan, bila je modista i sama je po meri šila odevne predmete. Kako Milva u šali kaže, srpska Coco Chanel, jer neverovatno liče i imaju kreacije sličnih modnih linija. Milvina mama Milinka Ignjatović, akademski slikar i modni kreator, zaslužna je što je Milva danas ovde sa nama. Zahvaljujući njenom strpljenju, ljubavi, požrtvovanosti i nenametljivom uticaju, Milva je shvatila da je njen život moda i tradicija. Pozdravimo najženu 21. veka, gospođu Milvu Ignjatović, modnog dizajnera. Milva, čije ime je u prevodu ptica sokolica, za moto svog poslovanja ima sledeću rečenicu. Iako mi režete krila, ja i dalje letim. Pozdravimo još jednom gospođu Milvu. I pogledat ćemo naravno njenu prezentaciju. Projektom koji je Milva osmislila na neki način ispravlja veliku kosmičku nepravdu učinjenu pre 50 godina kada je njena mama, kao Milanka Prvulović, dobila prvu nagradu pobednica Euro Fashiona za 1970. godinu i trebala da predstavlja veliku Jugoslaviju kao najbolja na evropskom takmičenju mode. Milva, da li želite da se obratite dragim gostima? Hvala vam, dragi moji, što ste nas prepoznali i što ste uočili naš rad. Ja ne bih bila preopširna. Jako sam ponosna i drago mi je što sam ovde. Ovu nagradu posvećujem mojoj mami koja je večeras tu sa nama. Zapravo, ona je inicijator svega toga i pravi modni kreator i ona i dan danas non stop pravi neke nove modne skice i nesebično deli to svoje znanje sa mladim naraštajem i sa svim damama kojima je to preko potrebno. Hvala najljepše. Hvala vama i čestitke. Pogledat ćemo i vaš promo film. Kao što je koleginica Dijana rekla, nepravda je učinjena pre 50 godina kada je njena majka, kao Milinka Prvulović, dobila prvu nagradu pobednica Euro Fashion za 1970. i trebalo je da predstavlja Veliku Jugoslaviju kao najbolja na evropskom takmičenju mode. Nažalost, nije otišla, poslali su drugoplasiranu.
To je nije zaustavilo, naprotiv, nastavila je sljedećih 50 godina da radi u najvećim državnim modnim kompanijama kao što su Nitex Niš, Modna konfekcija Niš i druge. Osvojila je 5 zlatnih košuta na beogradskim sajmovima mode, preko 21. nagrada u Lupudusa. Nakon prestanka rada u državnom sektoru, pokrenula je Dugan Fashion Design davne 1992. godine i počela sa slikanjem svile. Na njen nagovor 1992. Milva, nakon završetka matematičke gimnazije i upisa fakulteta, pokreće agenciju za menekene Milva Dugan, koju je vodila od 1996. do 1998. Milva kreće saradnju sa firmom Team Niš i Color 2002. godine, kao i komercijalni direktor na tržištu Srbije, potpomaže plasman brendova Osram, Rejovak, Aqua i sl. U svet mode ponovo se vraća 2005. Pridružuje se mami i kumi Jadranki Nikolić, inače modnoj kreatorki, i sa inostranim partnerima iz Nemačke pokreću kompaniju Milva DSF Trending. U okviru kompanije kreću da razvijaju modnu liniju Milva Dugan namenjenu poslovnim damama. U 2019. godini pokreću se edukacione radionice širom Srbije u kojima se obnavljaju stari zanati iz naše tradicije pored savremenog kostima. Milva kao PR Evrožene kreće sa organizacijom promocija najpre u Parizu, centru mode i dizajna, a onda i šire po našoj dijaspori širom sveta. Nastavak, kažu, tek sledi, taman da vidimo još nekoliko fotografija. Vratili smo se, imate priliku da me vidite u još jednoj odori. Mislim da mi ova zvano već savršeno stoji. Bukvalno mi ono, kako bih rekla, izvini što te cimam, vraćke, kako bih rekla, pristaje. Jednostavno, ovo je savremen, bukvalno savremeno, je li tako? Da. Kao ima neki ovdje isto moment predivan. Ne znam kako bi vam ga dočarala. Ali je stvarno nevjerovatan vez ovdje. To je deo nove kolekcije koja se radi. Predivno. I to je ovako savremen kostim. Znate, što se tiče tih nekih klasičnih modela inspirisanih našom tradicijom, to više naši ljudi biraju. U Parizu i u Evropi sve više se nose takvi klasični modeli poput toga što ti nosiš, pa onda sa nekim detaljem. E, to je neka nova kolekcija koju mi spremamo, ona je više nosiva. Ova druga, prva o kojoj smo pričali, je recimo više za diplomatiju i tako. Izvinite, za neke moram da velike... pitam ovo, je li zaštićeno kulturno dobro ovo? Pa jeste, i znate kako, mi smo sa ljudima koji su pri UNESCO pričali o tome, to je pokrenuta jedna priča, nažalost, to je trebalo mnogo ranije uraditi pre 99. godine. E sad smo dobili instrukcije kako, na koji način bi to trebalo, ja se čudim što mi to mnogo ranije nismo odradili. Onda smo gledali načine na koji način bi to moglo, pa recimo i Crna Gora to nije... Da, zato, većinski zato i pitam. Pa znači, eto, šta da vam kažem, recimo u Francuskoj su oni to zaštitili. Mada naravno šteta da su oni to zaštitili ako opet nemaju ljudi koji to rade. Da. Mahom naši ljudi s naših podneblja dolaze. Tako to je, eto, apel. Ja kao devojčica sam se igrala tako što sam šila lutkicama haljinice. Da. Pa smo onda učili da vezemo. Pa onda je bio mali preduzetnički duh, mama se šalila sa mnom, ja sam s mojim drugaricama plela džemperići tako za lutkici i šalčići i onda smo smislili da prodamo to drugoj deci koja
ne znaju da rade, pa od tih para ćemo opet da kupimo vunu da pravimo. Znači, ti od malena razviješ kod deteta način na koji eto, da razmišlja kako da nešto, stvori i eto, kažem, kako od toga da privređuje i da živi da. I tako. Znači... Ja sam se zato čudila baki stalno, koliko, što god je od hrane i od svega bilo kući, baba napravi čudo. Ja sam stalno pitala na koji način to. Što se tiče vas, dragi Nikola, od svega što ste do sada postigli u životu i vaše obrazovanje i vaše iskustvo i vaš zvuk, koje je možda najveće dostignuće trenutno u vašoj karijeri? Možda neki koncert, neko gostovanje, nešto što stvarno pamtite i svim srcem vam je ispunilo? Pa pazite, prilično, ja sam prvo kao džak srednje škole dobio oktobarsku nagradu Ada Beograda za celokupnu delatnost i uspehe postignute tokom škole. Sa 17 godina. A posle toga sam dobio tu postdiplomu u Moskvi, što se računa kao, to je diploma koja se daje, znači tri diplome na svetu izlaze godišnje. Bez obzira da li su ruske ili strane. Znači svake godine tri čovjeka dobije te postdiplomske studije, to je jedna nagrada, mislim, to je diploma, ali je i nagrada, znači u rangu najvećih nagrada. Svaka čast. Koje stoje, tako da, posle toga teško ovde, sam se vratio u zemlju, znači moji drugi su po inostranstvu svi. Ja, to je bilo 90. godine su bile kad je bilo problem dobiti vizu, ne dobiti vizu u inostranstvu. Ja sam ostao ovde, sticam okolnosti, ja to ovde, neke naročite nagrade ovde nisam dobio. Ali eto, radujem ljude, radim u operi, sviram, orkestar dobro svira i tako dalje. A možda sam, šta se ti da kažete, Dragi? I možda nije na odmet pomenuti ono što je letos bilo gde smo sarađivali. To je isto veliki uspeh. Da, dobro, to su projekte, to je bila međunarodna konferencija, znači miru, o miru, koju je otvorio patrijarh Jerusalimski, to su bile vođe islamske verske zajednice, katoličke verne iz Rima, znači to je bila internet, kako se kaže to? Znači, online to je. Online, da, da. Online konferencija gde sam ja nastupao za... kao jedini ministar, jedini odavde, jel? Bio sam obučen, multikulturalni događaj, da, bio sam obučen u ovaj, kako se zove, anterije i tako dalje, znači to smo se predstavili, bit će još jedna u Krajovi, za par meseci, da ćemo zajedno predstaviti ja muziku i Emilova odeću i to zajedno, odeću, jednostavno jedna cijelina. Cijelina lepa, da. Svega predivno. Ja mislim da je gospodin Nikola malo i ovako skroman što se tiče toga. Ja bih rekla isto. Ili mi žene više pričamo. Ima i toga. Neki 30 zemalja je bilo tu okupljeno. I naravno, on kao umetnik je mogao da nastupi iz bilo kog dela naša zemlja je prelepa, ima predivnih sala, ima prelepih mesta. Mogu u krajnjem slučaju iz Knez Mihajlove da nastupi i on se ovako svojski potrudio da svoj nastup predstavi iz te male radnjice gde te žene pokazuju to što rade. Tu nisu samo ove žene sa Kosova, tu ima i ljudi koji se bave grnčarijom i predstavljeni su i pirotski ćilimi. Znači, maltene kompletno ono što naši ljudi, kažem, ta neka etno priča s našeg podneblja, sve ono što se na nivou Srbije naše radi. I nije lako bilo svirati ti odatle iz tog mesta gde tehničke mogućnosti nisu davale adekvatnu podršku i čak i eto, mi saradnice smo se trudile da mu pomognemo da to, eto kažem, dočaramo i što bolje izgleda. Međutim, kad je čovek entuzijasta, to urodi plodom i to se njima vani dopalo. Čak su više puštali snimke koje smo mi amaterski radili iz našeg prostora nego ono što su oni tamo. I to jako lepo zvuči za nas, ja kažem, eto, amatere koji se ne bavimo tim poslom, ali eto, ja se nadam da ćete možda deo toga i našoj publici pustiti. Ako, eto, poslušao je nas, odnosno, ukazao nam je poverenje da se mi malo pobrinemo oko njegovog stylinga i onda smo dali jedan mali, onako skromni odevni predmet. Međutim, to se njima jako dopalo i to je iniciralo jednu novu ideju. Da. Nakon toga je bila još jedna prezentacija. Jel smem da kažem, Nikola? Da. Nakon toga je bila još jedna prezentacija koju su oni krstili Šehirezada. I onda se Nikola predstavio iz dvorišta Kneginje Ljubice. Ovom prilikom zahvaljujemo direktorki muzeja koja nam je odmah u zadnjem momentu izašla u susret i to nam dozvolila. Jer je Nikola bio odeven u tim odevnim predmetima. Znači, za sve one koji ne znaju, sve ovo što ove žene sa Kosova rade i ostale naše saradnice koje se bave i zlatovezom i ostalim, znači ne radi se to samo na Kosovu. To se radi širom Srbije, različiti vidovi toga.
Ukoliko želite da vidite kako je to bilo u prošlosti, vi možete da odete do konaka Kneginje Ljubice, gde su predstavljeni naši stari kostimi iz 1800 neke godine, pa onda tu imate kneza Miloša na portretu njegove odeždu, pa onda imate kneza Mihajla, onda smo mi čak i pričamo i radimo na tome da se gospodinu Nikoli odradi jedna odežda poput ona koju imao knez Mihajlo, jer već nastup u knez Mihajlovo i na taj način promoviši našu zemlju i naš grad. Apsolutno. Tako da se to ljudima dopalo i evo sad, zahvaljujući gospodinu Stankoviću, ovako žene se raduju, spremaju jednu kolekciju koja će biti predstavljena, Odisej se zove, ta jedna lepa, da kažem, svetska promocija nošnji širom sveta iz nekih 30 zemalja. Fenomenalno. I mi kao Srbije, eto, bit ćemo predstavljeni. To je nešto što treba da se vidi, jer tu leži prava istorija koju možete i da vidite zapravo, i da je osjetite, i da je nosite. Sada mi vam dajemo priliku gospodina Stankovića da čujete još malo. Tako da reži ako može. Nas vratili smo se, nije baš nima koji smo htjeli, ali naravno nije ni do režije, ni do koga. Tako je prosto ispalo. Nije ne biti. A šta možemo reći o etno kolekcija Paris Fashion 70-ih? Je li to nešto vezano što je vezano za vašu majku, Milinku? Jeste, to je vezano za nju i ako ja kažem par nekih skica, to smo i pustili, to ćete da vidite. Pa ona ovako kao mladi student, to sam već i pomenula, večeras u izlaganju, razmišlja na koji način bi zemlja trebala da se predstavi. Bila je na 4. godini studija primenjene umetnosti i tad u to vreme je List Svjetlost iz Hrvatske organizovao ta takmičenja i po tome kako su glasali čitaoci, 69. je bila jedna od među prvih pet. Niko nije verovao da je kompletnu kolekciju ona radila sama, znači radila je ručno, plela je, specifičnim jednim tuniz bodom. I u to vreme to ovako jako lepo bilo predstavljeno. Ja sam donela i nešto od tog materijala. Ja se nadam da će publika moći i da vidi. Nakon toga 70. je pobedila. I to je bila preteča kompletno ovoga maltene što sada predstavljamo. Kolekcija je takođe bila kombinacija pletenog i šivenog. Sve je kompletnu kolekciju odradila ona sama kao student na fakultetu i radila je kompletnu, da ja kažem, ukrajanje modela ručno. To evo, mi imamo taj VTR. Ja mislim da to ima. I mislim to bi da tu lepo možemo i najbolje vidjeti da, sve, da tako se da... Vidi. Nažalost, ne, ne. Etno kolekcije Paris Fashion, tako se zove režija. Ako može, ja se izvinjavam. Tu ne, najbolje možemo da vidimo što jeste, je tako. Ja sam je pomenula, nažalost nisu poslali nju kao prvoplasiranu. U to vreme tako, eto, bile su neke priče, nego drugoplasiranu devojku iz Hrvatske. Da, jasno. I eto, to može da dovede do toga da mladi čovek se na neki način i razočara i posustane ili odustane od svega toga.
ona je nastavila, to je njoj bio podstrek da radi i nakon toga je dobila brojna priznanja na nivou naše zemlje. Ona je radila i tešku, laku konfekciju. Evo, malo pre si ti odenula sako, to spada u tešku konfekciju, zajedno sa kaputima, maltenite anterije koje se rade, laka konfekcija su bluze, suknje, pantalone, eto tako mali vid edukacije. Što je dovelo do toga da se ona kao umetnica izrazi u svim mogućim vidovima, pa je onda radila za Đuku Dinić kožu kad je na sajmu mode pobedila sa tim, pa je onda radila ove štrikane modele, vezene modele i hvala Bogu da je ona još uvek sa nama i puna energije. Znaš, jako je teško kod nas kad čovjek dođe u neke zrele godine, onda kao, kao završio si sve, idi kući. A mi smatramo da baš onda čovjek ima sublimirano znanje i želju i volju da to na najbolji način predstavi. Eto, ja sam stalno pričala o tim nekim gostovanjima, ovo prilikom ću reći i kod tebe, mi nemamo više školu za modelare. Svojevremeno kad je bila Velika Jugoslavija, mi smo imali školu za modelare u Mariboru. Mi smo kupili stare modelare sa kojima je moja mama i kuma sarađivale, znači u velikim sistemima poput Kluza, Beka, znači prvima je Pirot, Nitex Niš, Modna konfekcija Niš. I to su ljudi koji su se okupili nesebično dele svoje znanje u tim radionicama, tim našim, da kažem, štićenicima. Da. Bilo bi lepo da se to što više proširi i da to krene ovako na jedan veći nivo, jer u jednom momentu će biti da svi mi želimo da proizvedemo neke modele, ali džaba kreator smišlja ako nema modelara koji to proprati. I na nekim našim ti materijalima koje sam vam donela možete da vidite kompletan proces proizvodnje. Ti imaš prvu ideju, inspiracija poput nečega ovako u etnom, pa onda imaš ideju, napraviš svoju modnu skicu, onda tu stupaju na snagu, da kažem, modelari koji naprave šablone, pa se onda u radionicama urade prvi uzorak, pa se proveri da li je to ono što je kreator zamislio. Nakon toga, kad kreator kaže jeste, to je to, onda to ide u proizvodnju i tu se zavisi da li je jedan odevni predmet unikat, kao ovo što smo radili sad za tu prezentaciju, ili se ide u masovnu proizvodnju, industrijsku. E, to je ona nosiva moda svakodnevna, deo te kolekcije si ti nosila ono sako i tako. Evo, eto, imamo sad tu etnu kolekciju, Fashion 70, da vidimo kako je to izgledalo. Pa vidjet ćete nosivo i sad. Imamo još 3 minuta do kraja emisije. Ja bih vas pitala, kao virtuoz na violini, to radite maestralno, ali mnogi ljudi vašeg ranga ne bi nikad svirali u knezu. Pa je moje pitanje zapravo, zašto radite to za tu muziku? Ili da približite ljudima? Znate kako, čisti entuzijazam. Da približim ljudima, ja volim da sviram. Znate, ja volim da sviram i zbog toga sviram. I dobro je mi, znači, volim da me ljudi slušaju. Znači, volim svoj posao, uživam u tome i volim auditorijum veliki, znači svi čuju to što sviram i znači iz čistog entuzijazma. I neverovatno je maestralno, stvarno. I hvala vam puno. Znači. Mila, hoćemo li, draga, da najavimo ovaj event u decembru i neke naredne stvari koje se dešavaju za kraj emisije? Pa ovako, mi spremamo jednu lepu promociju na kojoj će gostovati i naši saradnici iz Pariza koji nas onako verno čekaju da dođu da predstave to što radimo. Biće spoj etno i tradicije. Ja još neću otkriti tačnu lokaciju gde je, zato što se priprema to sve. Međutim, gostovaće ljudi iz diplomatskog kora, naravno zovemo i vas, i u prezentaciji će nam pomoći eminentni umetnici i eminentni ljudi, ja kažem, eto, iz svakodnevnog života. Ovako, uspešna gospoda i uspešne dame će nositi te modele. Naravno, bit će i par mladih manekena koji će nam pomoći, ali znaš kako, mi kreatori smo srećni kad vidimo da je naš kostim nosiv, da je primenjiv i da se vama svidi. Ja. Tako da, recimo, deo kolekcije koju smo mi smo radili probne modeli, evo, poput tebe. Probaš, vidi, kao, to je super i onda mi to radimo. Tako da, eto. Ja želim da vam se zahvalim što ste bili naši gosti danas. Mi ćemo imati priliku da sarađujemo i jedva čekam na taj event da dođem. Hvala vam na svemu. Jeste da na mladima svijet ostaje, ali moje veliko zadovoljstvo kao mladoj djevojci da ugostim ovako velike ljude. Hvala vam. Pozdravimo vas Munje i ja, pa Munja. Se vidimo ljudi od ponedeljka.
stop if it's controlling you. I know the time can heal.